Bio si moj drugar. Pričaj za koga radiš, be, pičko me izvede! Pričaj za koga radiš! Luks, dođi da mi pomogneš, ja sam kao Vaso, dobar sa svima, zajebali me mangupi. Šta si rekao, kome popušiš kurac? Družiš, su upravo drukali svoje ljude. Nemoj ga me! Nemoj ga! SNS Vučić! Do pobede! Do pobedi nikad nazad! Jedan aplauz za Alex. Dobro, Alex. Ne. Kad si ti odlučio mene da pipaš, brate, za sise... A pre toga šta je bilo pičko? A šta je bilo pre toga? Šta je pre toga? A šta je pre bilo? Šta je pre toga? Gdje će mi krene žvaku, pa me tu nešto pazi čapka. Šta? Ti si mi prvi seo krilo, pičko jedan. A ja tebi? Jesi. Naći ćemo... Pa jel nije bilo stolica u gajbi, jel ima dve stolice na nas 5? I ja sam mislio s ti moj drugar kad ono ti burazeru. Šta bre, a šta se desilo? Šta se desilo? Pa naguzio si me. Jasno. Mislim, hteo si, pokušao si. Evo, neću sad snimak da nalazim. Ali kako sam ja tebe sjebao? Kako sam ja tebe sjebao? Evo, brate, nešto da zajebavaju, kažu da su ti ja pederi. Pa ne, to, slušaj, ti si kriv za to. Slušaj. Ja se zezam s tobom i ispadim ovako i onako. Slušajte ovako. Ja kad bi pričao šta priču za baku prasite, šta bi to bilo? Šta pričaš za njega? Bolje ne pričam. A bolje ne pričamo. Ne zato što ga se plaši, nego to su bljuvotine. Pitaj ga što je bio u areni, Marko Jack. Što si bio u areni? A što ne bi bio u areni? A šta je arena? Koja je arena? Srbine! Marko, Srbine! Ljubite, bravo! SNS Vučić! Tako je, be! Do pobede! Do pobedi nikad nazad! Šta je bilo u Noji, Anja? Šta smo radili to večer u Noji? Pa mi nismo ni dragi se ljubili s nekom drugom. Ne znam, stvarno ne znam. Ajmo dalje, slušaj ovako. Borazdare moji. Šta da slušaj? Sad si doveden ti meni na jedan inspektorski razgovor, razumeš sad? Znači, ja moram ozbiljno sada popričamo nešto. Koliko ima ljudi? Ima skoro 3000 ljudi. Gde pišu? 2500, ali vidiš si... 2400 lažove. 2400. Povećali smo samo za 100. Okej. Ajde malo, brate, pomeri se ovdje. Daj neki sok, brate, molim. Zivarno ti ja sam, molim ti pomeri se ovdje. Ajde, Džeče, pomeri se ovdje. Nemoj Džeče, kaže Marko lepo. To Jackson ili Jack, nemoj Džeč. No need for... Hladan Jack ili vrući Jack. Uzmi. Sad sam neispavan Jack, jebim ti. Uzmi lepezu da ga nadiš, ovo veli. Nemoj, molim te, ne treba mi. Ovako, slušaj ovako, sad si doveden na jedan informativni za razgovor, okej? Znači, želim da znaš za koga radiš, razumeš, kome drukaš, jeli, za koga radiš, koga drukaš, Za sebe. Kome drukaš, jeli, Nikome. koga si drukao, šta nisi Nikoga. drukao, a, za Luksa, vamo tamo, jeli, a, jel nisi, Si ti lud? za koga radiš, Za sebe. za Luksa radiš, a, Si ti lud, bre? za Luksa radiš, Ne seri, bre, za sebe, bre. za Luksa radiš, Za sebe. za sebe, a, Da. da, za kako se biješ, onda družiš sa Luksom, a, šta je to, prstno, Sa svima se družim. I Vaso se druži, svi se druže, boli me kurac. pa... Brate, došao sam da ti ispoštem, nemoj da me jebeš sad. A moram da ti jebe kad si ti mene jebao u mom live-u prošli put. Jel jesi? Ja se ne sećam. Pokušaj si. Loša si riba, brate. Nemaš sise, do duše budze su Ja sam dobre. loša riba. Da. Gde je dobra riba? Aj se riba. Ne, beži bre tamo, beži bre. Šta ti je? Dođi vam, Šta desi? Ne bude zezati. Informativni razgovor. Da. Informativni razgovor. Slušaj ovako. Znači, radiš sa drukarama i cinkarošima, Ne. razumeš? Ne, Razumeš? ne. Znači, radiš sa ljudima koji, brate, reketiraju za 100 eura, dolaze na gajbu i kapiraš klincima i tako dalje. Razumeš? A, brate, bio si moj drugar. pričaj za koga radiš, be, Pričaj za pičko koga me izvede! Pričaj za koga! Tako je, bre! Cinkaroša! Ej, nismo još utvrdili to. Moramo tek da utvrdimo, da li jeste ili nije. Jel si s njima ili si s nama, to te pitam. Sa Bogom sam.
Si s njima jer si s nama? Sa svima sam. Kume, priče, dođi. Sa svima sam. Nemoj ti meni da povisi. Sa svima sam. Slušaj me ti ovako, jesi s nama ili si s njima? Sa svima. Jer si s nama... Sa svima. Ne možeš sa svima samo. Sa svima. Ne možeš... Mogu. S kim si pričao? Sa svima. Si s nama ili si sa njima? Sa svima. Jer si... Kume, ovako brate, trebaš mi ovdje da pitaš čovjek. Sa svima. Uzmi stolicu kume, uzmi stolicu kume. Ja. Gdje si ovo došao? A? Jesi s nama ili si s njima? Sa svima. Ne. Lepo smo te pitali. Sa svima. Nemoj sad da guraš zid ovdje. Sa svima. Sa svima. Jesi s nama ili si sa njima? Sa svima. Aj guraj zid, aj vidim koliko si jak. Aj možeš pomiriš ovaj zid. Ne mogu, brate. Ne mogu. Ne mogu. Ne, lepo te pitam, jesi s nama ili si s njima? Sa svima, brate, došla da ti ispoštem cavu jedno. I onda ćeš sutra da odeš kod Luksa da ispuštaš kod mene reketira za 100 evra! Jel da, čekaj! Ja moram da zovem Luksa. Aj zovi pičku jednu kovruđu. Sad ću da zovem Luksa, brale. Zovi prevarante! Ne, Luks, molim te. Ja moram da zovem Luksa da me vodi odavde. Ovo je strašno. Čekaj, jel Luks? Čekaj, jel Luks tu? Sad će... Čekaj. Neće se javiti. Luks, jel si tu, brate? Kod Luke Sirnog sam u live-u nešto lupao gluposti. Jel treba da dolaziš ovdje da me izvlačiš? Zajebali me ovdje, dolaze ovdje. Neće se ni on vratiti. Kurac, sad ću da odem, brale, kidnapali su me. Zajebali me na foru. Nismo ga kidnapali. Jesu. Proziva me da sam cikaroš, molim te pomaži. Izvlači brata, molim te. Ne prozivamo te cikaroš. Jeste. I imamo informativni razgovor ovdje. Nije tačno, gledaj na kiku šta mi rade. Imamo informativni razgovor ovdje. Luks, pomagaju, znači brani brata. Ja ti znaš da sam ja kao Vasa, dobar... Brate, zar nisi ti jači od njih? Pa znamo... Luks ne može ni sebi da pomogne, kamoli tebi. Luks, dođi da mi pomogneš, ja sam kao Vaso, dobar sa svima, zajebali me mangupi. Popuši kurac, nemoj me zoveš protiv. Šta si rekao, kome popušiš kurac? Imaš druže dlake na glavi ko ja na mudima, burazeru, te bra, šta pričaš? Niko da prošli put si plakao, pričao se da sam ti došao s 5 ljudi i došao sam ti sam, ajmo ne, najde. Sam? A nisi došao sam, što lažeš? Ti sam došao s Premčkićem, pričao s tobom normalno, ti Ajde, drukaj sad i svoje ljude s kim si dolazi, evo, vidite, on druka svoje ljude s kim pravi... Ja sam rekao ne drugam nikog, zvali me da dođem, kao bit će dobro zezanje, pogledaj šta mi rade, naziva me cikarošom, brate, ka šta cikar? Nismo. Jeste, Nismo. maltretiraju me ovdje. Ne, nisam, pitao sam te li si s nama ili si s njima. Sa svima sam, jesam sa svima, može, i Luks je moj brat, može i Luks je moj brat. Si čuo Luks, si vidio da sam dobar? Daj mi bre džak luku. Dobar je. Ajde, ma znam, ajde, čao, ajde. Tako, jel vidite koliko je Luks jak? Evo sad ću da ih smirim. Državni čovjek, to je jedina istina. Te viš, brate, da ti ljudi... Slušaj ovo. Ljudi sa kojima ti blejiš i družiš su upravo drukali svoje ljude. Nemoj ga me! Nemoj kume, nemojte. Mislim da si kume, nemojte. Sad sam na gas, nemoj. Samo reći mi kao nisi s nama, ja sam spremno. Šta? Nisam ti ni jako ovo sam urodio. To je... Ajde udari, ajde, ja nisam... Ajde udari. Ja mogu sam ovako. Nosite ruku jedan drugom. Tako se to radi. Miki, nije ti lako. Šmeđerski maniri. Ali ti čuješ da sad, brate, čovjek sa kojim ti, brate, blejiš, družiš se, radiš kontent i upravo odruko svog drugara. Ma bre, ja se ne mešam. I tako će tebe da odruka. Nema gde, nema zašto. Za šta? Kako nema? Pa šta radim uopšte? Imaće. Kad njemu bude trebalo, on će da ima, razumiješ? Neće. Veruj mi. Luks je dobar lik. Kako dobar lik, bre. Ja ću da pomirim Luksa i Baku, kum da iskešira moj babić 1.000.000 evra da se biju Baka i Luks. Tako da rešene suglasice.
Šta kažu ljudi? Pa jedino tako da se pošibu i da se pomire. Ko da se pošiba? Ja i Luks. Ne bre, Luks i Bak. Nema taj mud da se bije. Ima muda da šiba, ali nema muda da bije. Kurac. Ma zajeban je Luks isto. Šta je zajeban? Ne, ali šala na stranu, treba da reše to. Taman su ista kategorija, slični su. Ma neće oni njih dvojica. Šta kaže ovaj? Kaže... Ništa nije taj prošao, taj... Ne znam nije peške, brate, kamo... 3000 ljudi. U pola 3 ujutru ljubite, brate. Zahvaljujući meni. Bakšiš mora da radi. Žrtvovao sam se, majke mi. Jeste. Evo pokazat ću ti poruke. Jes. Ja ništa ne izmišljam, ništa ne lažem, ništa. Šta sam htio da kažem? Šta je Luks dlaki na mojim jajima? Daj da ga od 20 godina izgledaram. Ne, znaš šta me ne zanima ovako? Kakva je to priča? S kim si ti? Ko je tu sve? To me ne zanima. Ali ja uopšte nisam informisan. Evo pričam i vezano za boks meč. Što me zanima? Šta humanitarna stvar, bijemo se tamo i to je to. Ko si bio? S kim si bio? Šta si bio? Pa, trebao sam se bijem sa Tonim, on se usuro. A zar ti nije Toni prebio? Ma gde me prebio? Brate, jako se usta ljubite. Ruku na srce. Ja, kada me neko prebije, kažem, prebio me jačije. Gde je jače, bre, ko mušac je udara, bre. Sa njim ti ne treba ga. Ali bežao si. Ali protiv njega si bežao. Nisam, bežao sam kod njega, udario ga 2 direkta i on pobegao ko pička. I onda ti krv na nos krv. Ko je krv na nos? Gde je krv? Vidio su storiju. A koji storiji, bre? To je bilo, bre, u Baliju. Pa je te tu Tonino iznokcao. To je, bre, tu me Dule Rovčanin. Okej. To je ovaj storij, bre, kakvi, bre... Toni pobegao ko pička smrdljiva. Ja tako da pobegnem od nekog profesionalca, svi bi me samali. Bežao Kuše se kurac. pečurki. Šalim se. Aj sad ćemo da... Nemoj se, Ti vidio onaj story kad bežao Toni od mene. Nije smio sa mnom sparing. Nije smio ni jedan sparing sa mnom. Jer sam mu ja rekao lepo, ajmo sad... Hoćemo ti ja sad sparing. Pa ali imam 16. Imam 16. To ćemo s drugi put. Prođe već. Sada me jebeš. Vrati, taman sam oporavio. Aj može i neke lako. Mog brata, Valentina Torina! Pođi, brate! Valentino! Ti si bio sam? A? Šta si rekao? Čekaj, bre, skloni ovo, ima se... Dobro, kog poziva? Evo da vidimo, čekaj ovako. Dobro. GG, Toni već prebio. Ljudi. Evo to pričate. Brate, znaš šta me zanima? Kako ti teko pripremam? Nek se ovo ispremaju. Pa iskreno, super. Jedino što eto, tako kad sam bio u Palanci baš sam bio loše. U smislu sve me bolelo, znači, kosti sve, nema, nisam ti reći. A ne mogu. Ne. Došlo da vas ispoštujem. I ću da ide majke mi. Aj, operete ruke barem. Ništa, neću ništa, brate, dosta da ti ispoštujem kutu. Ima meč, čovek, ima meč. Neću, brate, znači neću i kraj. Znači neću, ne. Znači Tonija mogu samo i to, ne vređajte, došao sam da ti ispoštujem. Mogu da baraju ruke, to je fair. Opa. Eto, nek se bio, da vidim. Posle meča ćemo, znaš. Posle meča može sve. Neću, brate, znači neću da se forsiram. Došla da ti Došla da ti ispoštujem i to je to. Znači, biće, sljedeći put biće lep sparing, znači sad hoću, znači, da ti ispoštujem. Ja samo sparingom. Pa što da ne? Hoćeš ozbiljno? A čekaj, šta je problem da sparingamo? Nije problem. Evo ruka, ti ja sparingom. Večeras ne. Znači, sve posle večera. Znači, hoću da se Ali maksimalno posle sporim. šta kažeš, koja je tvoja predikcija za meč? Zašto, za? Za Tonija Montana. Pa Toni je kurac jedan običan, on je stvarno slab. Dobro. On niti baca rotaciju, geđav je, mekan. Meni je bre jedna, mislim, meni su dve bivše. Meni su bivše lupale šamar, jer ja nikad nisam udario devojci šamar. Znači, mene kad udarila ta jedna bivša,
jedna plava, nebitno. Znači, meni... Ne, ja nisam mazohista, to se desilo u vezi i to je jebi ga, to su gluposti, znači. Nisam debil. Znači, šta se dešao? Znači, neću vrati kraj. Znači... Se ubacuješ, a ovde neće. A oni što te bije... Koga bre bije bre, beži bre tamo, pa beži ko pička, dobio dve po nosu i pobegao ko pička. I ne sme opet sparing. I ne sme sparing opet. Tako usrame. I pazi šta se desilo, znači, pazi šta se desilo. Znači, ja kažem ti, imao sam tu neku svađu s njom, mislim svađu, ona se... Da, ona je krenula, pa 2 godine smo se vukli. I što ste se, mislim, šta si... Pa ne može, mislim... Loše priče, da. Nije, nego je toksična, mnogo svađe i onda, šta se desilo? Mene ona lupi šamar, ona je oko 170 visoka, 65-6 kila, mene ona takvu šamarčinu lupila. Djevojka od 60 kila. Da, 2 sata je zvonilo uvo i sevnulo mi u glavi. Tebi? Da, ovaj Toni Montana, kreten, baca za... Ne, ali daj, Toni Montana je čiste udarce dao, neću te udariti, nego da ti pokažem. U nos, u glavu, ovako, znači nisam imao, kao da je komarac pecko. I kad je bacio te udarce, pre toga sam ga čekirao sa 2 direkta, on se sklonio, krenuo je, šta laže, imate klip, pokazat ću ti klip. I on krenuo ovako da baca mušice, pobegao ko pička, pa se bacio doma. Može. Pa reagujte kako hoćete na kurac. Ljudi, šta mislite, ko je dobio, Toni Montana ili Marko Jack, šta mislite? Ma pobegao ko pička bre, a pobegao ko pička, koga je bre usrao bre? Tebe bre. Koga je usrao? Koga je usrao? Ja da sam to uradio i pobegao, ja bi bio najveća pička. Što nije smeo posle sparing, pre toga sparing. Ubedili su ga... Na ulici, pa se bijete u ringu ili na ulici? Pa i na ringu nije, i u ringu nije hteo. 3 puta smo ga ubeđivali, i posle toga nismo. Hteo i prebijat? Nije hteo. Jedva smo ga ubedili smo ga jer sam mu ja obećao i zakao se da ću da radim lagano. A on krenuo ko kreten. Nisam kim ne sparingao. Došao sam kao VIP gost da vas ispoštujem i to je to. Premium i to je to. Za tebe 100. Nema poljebavanja, nema zezanja. Ko ne pošao dogovor, čao i to je to. Ovo je premium. Čekaj, Luka, hoćemo sada baciti ga na sparing bez tebe. Ma neće sparing. Posle meča sve može. Stiglo mi jedna poruka. Brate, ne smije si sparing, brate, šta je ovo? Da tebi kažem, da ne pričaš gluposti i da te je danas služba opomenula da ne pričaš nikakve gluposti u live-u što se tiče države. Ma daj. U koje to pisano ima? Osoba ima veze sa državom. Dobro. Ima mesto u Informeru, brate. Ja nisam novinarka, ja sam OnlyFans zvezda. To je vic. Idemo dalje, šta dalje? Za OnlyFans novine. I šta dalje ima? Šta ćemo dalje pričati? Šta ćemo dalje da pričamo? Slušaj ovako, ja sam, brate, stvarno želeo da pričam s tobom, jer ja kao tvoj prijatelj, meni ni malo ne stoji da, brate, se ti družiš sa mojim dušmanima. Znači, to moraš... Pa i Vaso je svuda i dobar sam. Ne, se i Vaso pojavljuje s Luksom. Pa druže se, dobri su. Kako pa i oni u eventu, jel me I sprda? u eventu jeste, ali se druži s Luksom. Pa svi su dobri, druže se, brate. Ne. Brate, Vaso se ne druži s Luksom, ali u eventu. A ti se družiš s Luksom. I on se druži. On još, kako ne? Ja znam se. Ma daj. Dobro, boli me kurac, ja znam da da. Mislim, realno prate se, u istoj su priči. A pratimo se i ja i Kim Kardashian. Ne prati, ja i pratim, pa ne znam, razumiješ? Ali on, nema Luka, vređaš mi inteligenciju, brate. Vređam te, okej, ajde. Pa bili su zajedno 100 puta, brate. Slušaj ovako, ja, brate, ovde da ne bi sad tebe smarao vamo tamo, ja sam, brate, tebi doveo lepo da ti popričaš s jednom devojkom. Znači, devojci se sviđaš, pa kao bez jebancije. Ako hoćeš se upoznate 5 minuta, ako nećeš ništa. Dobro, šta? Ako ti se svidi... Alex, molim vas, jedan aplauz za Alex. Dobro, Alex. Ne. Pobegao Jack, ljudi, evo ga. Kako?